da grad Pirot, dakle, na godišnjem nivou izdvaja značajna sredstva za funkcionisanje škola, za uređenje, za uopšte funkcionisanje, ali ovo su zaista kapitalne investicije. Kad pogledate školu Sveti Sava i uđete u tu školu, to je potpuno nova škola, rekonstruisana, skoro neprepoznatljiva, a lepša. Tako da, zaista ovim mislim da ćemo zaokružiti i da ćemo imati na nivou grada uređene škole.